Došao sam umtrašio vodu, farmaciju, zabija sam kovace, došao mi cuner, zarobija me, ajde peri Batnoviću, kad neće mi kazne, kazni ja mjesto 4.000 nara, u mrtvoj vodi, a nisam uća ni uži, ne. Thank you.
vidjeh ravnicu nadaleko poplavljenu i ugledah, okrenuvši glavu, nagomilano teško kamenje i svoj život nategnut ko uže, i početak i kraj i zadnji trenutak svoje ruke. Izranjen od vlastite zemlje, iskučen u svoju vlastitu košulju, osuđen od svojih vlastitih bogova, od ovog kamenja ovdje. Propada onaj koji nosi teško kamenje. Upravo to sam kamenje nosio koliko mogoh. To sam zaista kamenje volio koliko mogoh. To kamenje, svoju kopu.